Poštovanje narode, ja sam Vova Lučić, današnji gost, dr. Antonijević, koji će vas u ovom stanju podsjetiti da lajkujete ovaj video zato što nam je bitno zbog algoritma i koji će nam reći šta se to u subotu događalo. Pa u subotu je bio veliki narodni protest protiv iskopavanja litijuma u dolini Jadra. To je ono što se događalo, je li tako? Svi znamo šta se događalo. Narod je odgovorio na poziv u velikom broju, veliki broj ljudi je došao iz Srbije, održan je protest, održani su govori, bila su 4 govornika. Sve vreme se potenciralo da to nije politički protest i da nema nikakve veze sa politikom, iako smo mi svi svesni da iskopavanje litijuma, otvaranje rudnika i ostali kolonijalistički događaji kojim se prodaje Srbija i delovi Srbije i itekako imaju veze sa politikom, ali verovatno je neko organizatore ubedio da to tako treba. Tako da mi smo našim prisustvom podržali protest u Loznici, prvi. Otišlo je 3 autobusa i vidim da je neko podelio informaciju da smo mi hteli da preuzmemo proteste. Ne. Ni u jednom momentu nismo mi hteli da preuzmemo proteste, mi smo samo hteli da damo podršku i jako mi je žao što to nije tako shvaćeno kako jeste, ali to je onaj deo naš, da mi radije verujemo glasinama nego nekog lično da pitamo. I onda tako trpimo prozivke po mrežama, da smo mi Vučićevi, da smo... Ja nemam pojma šta treba da se uradi da bi ovaj narod shvatio pravu stvar. Znači, na decembarskim izborima nismo hteli da napravimo koaliciju sa vladajućom strankom, iako je to bilo najjednostavnije, bilo najisplativije. Mi ne idemo na to isplativost, idemo na ono da li radimo po onome kako mislimo, kako osjećamo i da li radimo ispravno. Nismo hteli da napravimo koaliciju sa ovim prozapadnim delom zato što nam je to potpuno neshvatljivo. Bilo kakva koalicija sa tom linijom Tepić-Đilas potpuno ne može da bude realizovana, zato što, evo, svedoci smo kako je došlo do izdaje naroda. Samo što ne znam zašto to niko ne napominje. Kako su predati junski izbori vladajućoj partiji? Pa tako što na te izbore ne izađeš, je li tako? Ti bojkotuješ lepo izbore i automatski vladajuća partija procentualno dobije veći broj. Neki su bojkotovali i u decembru izbore, da se podsjetimo. Tako je, tako je. A imamo i onaj deo koji je javno bojkotovao, a onda u nekim delovima nisu bojkotovali. Kako kome odgovara, odnosno kako su gde napravili dogovor. Dogovor su napravili, znači da u Beogradu bojkotuju, a onda u nekim drugim delovima su napravili dogovor da ne bojkotuju. Pa kad su neki videli da tamo izbori neće biti bojkotovani, onda su rešili, recimo, nama da obore listu. Kao što je pitanje sa Novim Sadom, gde je predata lista sasvim slučajno sa 21 odbornikom i onda oni nisu prihvatili da se taj jedan skine, nego su nam oborili listu zbog nepravilnog procenta zastupanja ženske populacije na listi, a mi imamo preko 17-18 primjera da su u drugim mestima iste takve liste prihvaćene. Ali dobro. To je sada stvari. Znate, kada je u nečijim rukama i noži pogača i kada imaš kadija te tuži, kadija te sudi, onda imaš ovakvu varijantu. Neko može da radi šta hoće, potpuno je nebitno da li je to ispravno ili je neispravno. Bitno je samo da to njima odgovara. Da se vratimo mi na subotu. Na subotu možemo da se vratimo na subotu. Bilo je dosta ljudi, međutim, govori koji su održani,
su bili informativne prirode. Pa to je ono što je, to je ono što je neiskustvo organizatora. Ako je napravljen dogovor da nema političkih obeležija, da nema stranačkih obeležija na tom skupu, to je potpuno ispravno. Ako je dogovoreno da to nije skup kojim će doći do promene političke situacije u Srbiji, i to je u redu. Ali zašto nije data prilika da se na tom skupu kaže ono što je narod hteo da čuje? Vova, narod nije hteo da čuje Cecu Bojković kako priča to što priča, zato što onda to mnogo aludira na Proglas i na njihove manifestacije, pa se onda postavlja pitanje da li je organizator skupa izmanipulisan. Evidentno da jeste. Onda izjave koje su davane pre skupa, opraštanje sa porodicom i tako dalje i tako dalje. Nema potrebe za tolikim teatralizmom uopšte. Ja nisam vidio za to kako. Da. Oprašta se sa porodicom čovjek. Da li će se vratiti ili se neće vratiti. Mislim, svima je bilo jasno da će se vratiti. I ja uopšte ne sumnjam u ispravne namere organizatora. Da neko slučajno ne shvati pogrešno. Ne sumnjam u ispravne namere organizatora, ali da je organizator vešto izmanipulisan, jeste. Zamislite, posle onakvog veličanstvenog skupa, onolikog broja ljudi, pa sada tu, da li je na skupu bilo 4650, 24000, 35000, 40, 50, zar je uopšte bitno koliko je ljudi bilo? Za vlast je bio zastrašujuć broj ljudi. Ljudi iz vlasti su 7 dana pre skupa angažovali sve security agencije po Beogradu, isplaćivali ozbiljne dnevnice da budu tu u slučaju da dođe do nekih nemilih scena koje niko od nas nije očekivao, jer skup uopšte nije bio namenjen tome da se nešto ruši, osim prostornog plana posebne namene kojim je donešena odluka da može da se nastavi eksploatacija litijuma u dolini Jadra. Znači, samo je to trebalo da se sruši. A to može da se sruši jednostavnom odlukom vlade. Kao što je vlada donela odluku, nezakonito, neustavno, o tome ne može da odlučuje vlada, o tome mora da odluči Skupština, Narodna skupština Republike Srbije. Ali šta pa oni rade po zakonu? Oni nisu predsjednika Skupštine Vova izabrali po zakonu. Znači, ništa se ne radi po zakonu. Oni su zakon stavili sa strane, oni rade onako kako njima odgovara i čak ne mogu da se skoncentrišu, pa da barem donesu zakone koje će poštovati, nego postojeće zakone ne poštuju. Vaše kolege, vaši saborci... Subotnji skup je pokazao fantastičnu spremnost države da pravilno odreaguje sa organizatorima skupa i da ih usmeri kako bi napravili grešku koja će posle biti pripisana nečem sasvim drugom. Vaši saborci su javili da je kakva energija bila na skupu? Pa da je bilo fenomenalno. Mislim, svi su bili oduševljeni tim brojem ljudi koji je odgovorio na poziv, ali su svi bili razočarani govornicima. Zato što su govornici pričali, a nisu rekli ništa. I to su govornici, da li su nametnuti ili su namerno odabrani, ne znam. Pa po načinju ali kako što gledaju, su... kako se oblače, deluju kao NVO govornici. Pa jeste. Nesumnjivo je da su se tu umešale te nevladine organizacije koje imaju tu manipulativnu sposobnost da se predstave kao pomoćnici. A u stvari, oni su usmerivači. Tako da su oni usmerili to tako kako su usmerili i desilo se to što se desilo. Međutim, ono što ja mislim da, ono što vlast u Srbiji ne očekuje, vlast u Srbiji ne očekuje
da će se ovo nastaviti. I jeste, čeka se ta odluka polovinom septembra od međunarodnih institucija da li će se projekat obustaviti ili neće. I onda se postavlja kompletno pitanje, ako se već čeka moment da odluče međunarodne institucije, zašto je ovo pokrenuto sada? Zašto je ovo pokrenuto u sred leta? Zašto je pokrenuto kada nema dovoljan broj ljudi? U Srbiji ljudi su na odmorima, zaslužuju da odmore, ljudi koji rade cijele godine. I onda se blagano raspetljava klupko. E, ono što se u Srbiji ne očekuje, to je da se ne očekuje nastavak protesta. Jer potpuno je besmislen protest koji nema jasne zahteve. Jasnu lokaciju? Ne, nema jasne zahteve. Da li smo mi čuli jedan jasan zahtev sa protesta u subotu? Da li je organizator skupa izašao i rekao, mi od Vlade Republike Srbije zahtevamo to, to i to. I to je svrha ovog protesta. Ovi sada protesti koji će se nastaviti u Srbiji, ja čak mislim 100%, će verovatno biti sa jasnim zahtevima, zato što će se sada u sve to uključiti ljudi koji verovatno imaju neku ideju. Ideju kako, šta dalje. Ja lično mislim da od projekta Jadra nema ništa i da je to bila samo koska koja je bačena, zato što je, ja nemam pojma, malom detetu je jasno da je to jedan potpuno nenormalan projekat, apsurdan, da ti u najplodnijem delu Srbije otvaraš nešto što će da uništi ceo taj deo. Onda pričaš o nekoj finansijskoj dobiti koja nema apsolutno bre nikakve veze sa realnošću. Ali apsolutno nikakve veze sa realnošću nema. Znači, mislim da je u pitanju 30.000 hektara obradive površine. Po onome što je prezentovano kao benefit Republike Srbije, količina litijuma koja bi se iskopavala je nekih 60.000 tona. Po sadašnjoj ceni litijuma, koja je negde, mislim, pada. Mislim da je sada nekih 11.500-12.000. Potpuno je nebitno da li je 11, 12 ili 15 litijum pada. Sad će neko reći da smo mi teoretičari zavere i da cena litijuma pada zbog nas. Ma ne pada cena litijuma zbog nas, pada zbog svih stvari koje se dešavaju u svetu. Nismo mi centar sveta i oko nas se ne vrti ništa, mada ceo svet se trudi da nas uništi. Zašto? Pa verovatno im smetamo. Zato što smo takvi tako razmišljali. Ali, odmah da im kažemo da neće uspeti. Znači, ako je cena litijuma recimo 12.000, 60.000, 60.000 tona litijuma treba da se iskopava kod nas, to je znači neka vrednost 720 miliona evra. 720 miliona evra je ukupna vrednost. Mi trebamo da dobijemo neki procenat te rudne rente, ali ne od tih 700 i kusur miliona, nego od onog dela koji je zarada, jel? Pa oni mogu da obračunaju da im je proces eksploatacije koštao više od 720 miliona. Pa da budu u minusu. Ne znam je li to podrazumeva onda da mi trebamo da im dotiramo taj deo, pošto vidim da su oni rekli da će iskoristiti beneficije i stimulaciju koju će im dati Republika Srbija za otvaranje projekta. Šta mi ćemo da platimo da nas unište. I onda da kažemo i ovako, nema veze, ajde, neka je ukupna dobit ta 700 miliona i da mi od toga dobijamo 5%, to je 35 miliona. 35 miliona evra je dobit Srbije, je li tako? Čačkali se da proizvodimo više bi bilo para. 30.000 hektara, 30.000 hektara, neka bude da pričamo o sirovini, da ne pričamo o prerađenom proizvodu. Znači, da pričamo o sirovini, tu bi trebalo da bude prinos po hektaru u zavisnosti šta je na toj zemlji od 3 do 5 hiljada evra
prosek 4. Na 30.000 hektara po 4.000 evra, 120 miliona evra. Znači, tri puta više nego da se eksploatiše litiju. Ali Srbi ne znaju da rade poljoprivredu, nikad nije. Da, rade. Nikad nije. Srbi nikad. Zemlja. Mi nikad nismo radili poljoprivredu. Mi smo se ceo život bavili rudarenjem opasnih ruda. Mi nikada čak nismo ni rudarili. Pa Nemce smo dovlačili ovde da rudarili. U vreme Nemanjića mi nismo iskopavali ni zlato, ni olovo. Sve crkve i svi hramovi koji su pokriveni olovom, verovatno su ga uvezli od nekud. Mi nismo imali rudnike. Mi ništa nismo radili. Ali samo mislim da smo mi sve zaboravili ili da su vlasti koje su u proteklom periodu vladale ovom državom svojom pogrešnom politikom dovele do toga da mi više te struke nemamo. U stvari, ja ću postaviti pitanje u narednom periodu, ako se ovako bude nastavilo, koju ćemo struku uopšte više imati. Kod nas se zanatske škole ne upisuju, zanati se ne upisuju, deca se ne obrazuju. Sada svi misle da je najbolje da budu youtuberi, tiktokeri, da se snimaju kamerom tako da zarađuju pare. Niko neće da nauči da vari. Da ne pričamo o tome koliki je broj studenata upisao Rudarski geološki fakultet, Rudarski smer i tako dalje. Da ne pričamo o tome i da podsjetimo narod da je ove godine u upisnom roku najveći broj mesta za srednje škole ostao u IT sektoru. Sad su deca shvatila da čak ne moraju da uče ni programiranje. Dovoljno je da budu lepi pred kamerom, da nauče šta će da lupaju, da im se pregledi povećavaju, da uče kako se rade algoritmi, da nauče koje hashtagove treba da ostave i da će neko to da im posle plati. Ne moraju oni ništa da rade. Hrana će verovatno sama da se proizvede. Mi smo dozvolili sebi da jabuke izvozimo, naše, jer ih svi hoće, a da uvozimo jabuke koje niko neće. Mi smo dozvolili, evo, prošle nedelje, pretprošle, sam dobio breskve sa neke naše plantaže. Ja sam bio u potpunom šoku kad sam probao breskvu. Breskva ovolika, kao jabuka breskva. Kad sam je otvorio, ona unutra crveno-žuta, slatka kao med. Ja kažem, ljudi, ali ovo nema na pijaci? Pa kaže, nema, ovo ide sve za izvoz. Znači, mi najbolje izvozimo. Ko je bre napravio takvu politiku? O čemu se radi ovde? Pa, ako pitate vlast, to su oni prethodni uvek. Ne, ali ja ne kažem da to nije tako. Znači, mi smo svi svesni da je SSP sporazum Hrvatska potpisala dan pred ulazak u Evropsku uniju. I to ima neke logike, je li tako? Ali SSP sporazum potpisati pre 20 godina, a ulazak u Evropsku uniju u narednih 6 nemamo sigurno, kako je rečeno u Briselu, a ja mislim da u narednih 6 Evropska unija više neće ni postojati. Tako da sva ova poglavlja koja ispunjavamo, sve ove uslove koje oni nama postavljaju, sve ove ucene kojima se ovi naši nesrećnici na vlasti povinuju, neće više imati nikakvog efekta, osim što će imati efekta kada se promeni vlast u Srbiji, pa kad se promeni zakon, pa kad se u krivični zakon Republike Srbije bude vratilo delo izdaje i vele izdaje, bit će kažnjeni po tom zakonu zato što su to krivična dela koja ne zastarevaju. Isto kao i dela pronevere državnog novca, državne imovine. I jedino čemu se svi nadaju je da, ajte molim vas, pa ko je do sada bio kažnjen za bilo šta loše što je uradio, tako ćemo isto i mi. Tako oni razmišljaju. Tako da, nema veze. Protest je bio, protest je završen. Protesti će se, ja se iskreno nadam, ako pameti postoji u ovoj zemlji, nastaviti. I bit će dati jasni zahtevi protesta da i ovaj narod koji izlazi na ulice i koji podržava taj protest zna šta se dešava i o čemu se dešava. Sad će po pojedinim gradovima da bude glasanje
o tome da li će se ispitivanja u tim gradovima nastaviti, koja su otpočeta, pa da li će se započeti, koja još nisu započeta. Tako da vidjet ćemo. 2000 je... dinara čini čuda. Pa da, dobro, toga smo mi ovo svesni. Mada, boga mi, ozbiljne su sada bile kvote za ove junske izbore plaćanja. Pa, 5000 dobije taj što raspoređuje, pa onda oceni sam koliko će kome da da. A boga mi, boga mi, čak i više, čak se kretalo i do 100 evra po jedinim mestima. Mislim, to što smo bar dobijali informacije šta im je nuđeno. I opet uz sve to, junski izbori su prošli sa jakom niskom izlaznošću. Ova izlaznošć je objavljena 46%. Mislim, malom detetu je jasno da je to laž. Ali, kažem ti, kada ti u svojim rukama imaš sve, kada ti u svojim rukama imaš medije, kada u svojim rukama imaš sve korupcijske linije u zemlji, kad se novac sliva na jedno mesto, ti sa tim novcem kod ovog naroda možeš da kupiš i neistinu da pretvoriš u istinu. Ali svemu će tome doći kraj. Sve će ovo biti juče. O svemu ćemo ovom pričati kao periodu. Zamislite šta se dešavalo u Srbiji i iz čega smo se izvukli, i ja sam siguran da ćemo se mi definitivno iz ovoga izvući. U subotu jedan čovek je održao fantastičan govor u Užicu i nakon toga su ga uhapsili. Naravno. Govor je bio kao pred bitku. Da. I svako bi krenuo za njim. Pa da. Mislim da ni sada nije vreme ni za to. Ja sam svestan da je narodu dosta svega, ali nije vreme za bitku, nije vreme da krećemo jedan protiv drugog, jer... sposobnost manipulacije sadašnjeg režima i usmeravanje da udarimo jedan na drugog je neverovatna i jako malo treba. Kada je narod ekscitiran i kada postoji ta početna alergijska reakcija na sve što se dešava i kad su ljudi bukvalno spremni na sve, ne treba to raditi. Ne treba huškati ljude jedna na drugog, jer mi jedni drugima nismo neprijatelji. Mi trebamo jedni druge da podržavamo, jedni druge da pomažemo i zajedno da idemo ka nekom cilju da nam sutra bude mnogo bolje. Sav taj manipulacioni sistem koji se koristi da nas razdvoji, da nas podeli, da nas nahuška jedne na druge, to nije prosrpski sistem. I to nije pronacionalni sistem rada. I definitivno, ja bih savjetovao ovima koji su na vlasti da se malo zamisle, da stave prst na čelo i da se zapitaju šta je važnije od nacionalnog interesa Srbije i od interesa naroda Srbije. Ako ne znaju, neka pitaju. Neka pitaju narod. Ne moraju da pitaju nas, pojedince. Nije bitno ni mišljenje pojedinca, bitno je mišljenje većine. Ako ovaj narod ne želi da se kopa litijum u ovoj zemlji, litijum se neće kopati i tu je tačka. I opet ću da ponovim, ja lično mislim da su i oni svesni da tog rudnika neće biti, ali da je u određenom momentu, odnosno u sadašnjem momentu, vrlo dobro iskorišćen za prikrivanje nekih zakulisnih radnji. Znači, ponovo imamo sistem šverca cigareta u Crnoj Gori, gde se na pučini pusti magla da bi gliseri prošli. Stvarno? Pa da. Pa to nema ni u narkosu. Da, i to je vojska radila. Znači, sada je ovde puštena magla. Magla se zove rudnik litijuma u dolini Jadra. Kako reče naša predsjednica Skupštine, planina se zove Jadar. Ali dobro. Pa dobro, nije to njena zemlja, pa to zna geografija. Pa da, jeste. Pa mislim, Isus Hrist je rođen 14. februara, tako je rekao predsednik. Da nije tužno, stvarno bi mogli da se svi ti smemo. To je rang, ko je praznik 14. februara, 8. mart? Da. Da je u tom rangu. Da, neverovatno. Kaže, kakvu sreću imamo, ove godine Uskrs pada u nedelju.
I tako dalje. Mislim da je i ovo sada, da je ovolika prašina podignuta, bukvalno zato što su se mnoge stvari dešavale. U Skupštini Srbije su usvojene desetine izmena zakona. To niko nije ispratio. I džabe smo se mi u Skupštini bunili, džabe podnosimo i podneske i tužbe i prijave i nemam pojma više šta radimo kada to narod ne vidi. Narod je zaslepljen onime što se čak i ne prikazuje kroz ove zvanične medije, mislim, te najgledanije, RTS i tako dalje. Mada ovog puta moram da priznam da su N1 i Nova S stvarno svojski prenosile, doduše ne od samog početka, ali od jednog momenta su izveštavale o svim protestima koji su se dešavali u gradovima. Čak sam i ja jedno dobio mesto. N1? Da. Prenili su nekih desetak sekundi govora u Topoli, što je iznenađujuće. Ali dobro, znači i oni se bude. Ili je i njima neko rekao da bi možda bilo pametno to uraditi. Ne znam. Znaš šta je, malo mi je muka, pravo da ti kažem, od svega. I znaš, ti imaš priliku da... Pa evo, ovo je sada, ja mislim da ovo je bio neverovatan primer. Ovo što se desilo u subotu. Ovo je bilo potpuno impresivno. Da onoliki broj ljudi se slije u Beogradu i da taj broj, da ta količina i ta energija, pozitivna energija ljudi, bude usmerena da se blokira međunarodna pruga. Da. Na dva mesta. A na istoj trasi. Znači, blokiraš jedan kolosek ovde i na sledećem mestu blokiraš isti taj kolosek. Pa ovde će da uspore kad ih udara, a ovamo će da stanu. Da, neverovatno. Ali dobro, u to vreme nije bilo saobraćaja, tako da je pruga blokirana baš tada kada se saobraćaj ne odvija, tako. Ali ajde, već kad smo o pruzi, svedoci smo da se kod Šapca prevrnuo voz. Ne znam da li si to video. Vidio sam. Jesi vidio kako se prevrnuo? Znači, ono su se svi oni vagoni izvrnuli i onda čuješ čoveka koji kaže prevrnuo se zato što je bio prazan. A što se dole na jugu Srbije prevrnuo voz koji je pun, to nema veze, tako? I onda samo da se postavi pitanje građanima Srbije, da li su upoznati da bi tom prugom bi trebalo da se kreću kompozicije svakodnevno koncentrovane sumporne kiseline do doline Jadra. I otpisani, ali pravi otpisani su imali svoje akcije nad prugama, pa možemo i mi u 21. veku. Tako da, tako je. A jako je nezahvalno da pričamo o protestima kao da su bili samo u Beogradu, a bili su u celoj Srbiji. Ne, ali mogu da ti kažem da su protesti u celoj Srbiji, za razliku od ovog protesta u Beogradu, bili pravi protesti gde su i govori i govornici bili dosta realni i svesni sadašnje situacije. Ispreni. I svesni svega što se dešava i bilo je tu dosta predloga za raznorazne promene i zato i kažem da mislim da ovaj protest u Beogradu neće obustaviti proteste širom Srbije, nego da će biti samo inicijator da proteste treba nastaviti, a onda tamo negde krajem septembra moguće je da se napravi neki zvanični protest koji bi bio završni protest, gde bi učesnici protesta bili potpuno spremni da sačekaju ispred Narodne skupštine Republike Srbije, koja treba da donese sve te važne odluke, da dođe do svih tih promena i izmena o kojima svi razmišljaju i za kojima svi žude. Moramo da pričamo o dva događaja koje ispade kao jedan. Prvi je napad na Nestorovića i njegova levica. Na dobro. A drugo je kad su ga izviždali sad u subotu. Vova, mislim, to su stvari kojima ne treba predavati medijsku pažnju, zato što toga će uvek biti, mislim, jasno ti je da su to sve manipulatorski potezi pojedinih grupacija. Ono što se desilo u Obrenovcu
video si ko je snimao, znači snimao je naš bivši saborac iz decembra meseca, Toma Kovačević, znači on drži telefon u ruci, snima, prilazi Nestoroviću i vređa ga. Da, druže, šta je tebi... Turčica uvek gori od Turčine. Čekaj, šta je tebi s mozgom uopšte da ti praviš sebi delo? Protiv njih će biti podnešena krivična prijava za napad na narodnog poslanika. Mislim, oni su znali da je on narodni poslanik, znači da je taj napad bio svestan i svesni su eventualnih posledica koje trebaju da se dese. Tužilaštvu je već ili će biti prosleđen zahtev, zato što je našem saborcu Branku Lukiću imao je smrtni slučaj u porodici, umrla mu je majka, pa nije mogao da se bavi time, ali ćemo se baviti i mislim, to sve treba da ide u onim zakonskim okvirima. A kako će zakon Republike Srbije reagovati i kako će tužilaštvo Republike Srbije reagovati, to ćemo da vidimo. To ne zavisi od nas. Oni neka rade svoj posao, mi radimo svoj posao. Ono što je bilo na protestu u subotu, ona grupa od njih 15-ak, što su nešto zviždali, reći Nestoroviću, izdao si Srbiju. Zašto? Zato što nije napravio koaliciju sa Marinikom Tepić i Draganom Đilasom. Zbog toga je izdao Srbiju. Nije zbog toga, ja znam zbog čega. Ne, pa izdajstvo bi bilo da je napravio koaliciju. To bi bila prodaja naših glasača, to bi bila izdaja naših glasača, to bi bila zakopavanje ideje koja je ovo pokrenula, koja je pokrenula ovu energiju, koja je donela sada nama preko 10%, dobro, po zvaničnim rezultatima 8. Zvanični rezultati se uvek razlikuju od onih koji su bijeko i jesu, ali nadam se da će i to vreme proći i da će sve ono što bilo ko ostvari na izborima biti i prikazano tako kao ostvarenje na izborima. To se desilo zato što su ljudi programirani, to da kažem. Sad to zvuči kao kako programirani. Pa da, jeste, toliko puta je ponovljeno to u medijima. To je toliko puta ponovljeno, ne samo u medijima, nego u društvenim mrežama. I tu si upravo, da. A meni se dešavalo da pričam sa nekim i onda saznaju da sam ja tu blizak i kao, ma on je prodao. Reku, šta je prodao? Da. Pa kao, zar se nije prodao Vučić? Rekao, nije. A, pa nisam znao. Pa da. To je, ljudi ne znaju. Pa, ali mislim, Vova, ali gde da saznaju? To je ono kad podsvesno date odgovor na prvu. Znam, ali vidi, ali gde da saznaju? Znači, da nema vas, vas, Lučića, da nemamo Balkan Info, da nemamo Srbin Info, da nemamo Marija i da nemamo naš kanal, koji se nadam da će prerasti u nešto veće, ali da ne otkrivamo... Postoji nešto mnogo bolje za saznavanje informacija, to je kao, pa gde saznam, pa video sam na internetu. Znači, da ne postoji ličnost koja vam je to rekla, nego je neki bot, dakle, nalog izmišljen i onda izvučeno iz konteksta. Evo ekskluzivno, za tebe, ove nedelje će biti podignut sajt Mi snaga naroda .rs, gde će ljudi moći da dobiju sve informacije, gde će moći da postave pitanja, gde ih molimo da vlada jedna korektnost i svaki odgovor i svako pitanje koje budu dali će biti, znači oni daju pitanje, mi damo odgovor, oni nama savjetuju šta bi voleli da mi to uradimo, mi ćemo to usvojiti, isto kao što usvajamo i sve što nam pošalju kao poslanicima Republike Srbije i pitanja koja treba da se pokrenu u Srbiji, ali samo moraju da shvate da smo mi mala poslanička grupa. Mi smo poslanička grupa od 6 poslanika i stvarno se svojski borimo i za narod i za Srbiju i sve to što radimo mogu i da pogledaju i na sajtu Narodne skupštine Republike Srbije, na YouTube kanalu, a i mi izveštavamo uglavnom o svemu što smo uradili. Od naše stalne misije pri Savetu Evrope smo dobili zahvalnicu da smo mi jedina poslanička grupa koja je uputila inicijativu za neprimanje lažne Republike Kosovo. Dali smo i zvanično potkrepljeno pravno objašnjenje zašto to ne treba da se uradi i da smo jedina odbornička grupa iz Republike Srbije koja je na preko 700 adresa poslala pismo zašto ne mogu dešavanja u Srebrenici da se stave na teret i da se proglase genocidom i da se stave na teret srpskog naroda. Ja nemam pojma
šta ove ostale odborničke, ove poslaničke grupe rade? Da li su oni tamo samo da bi sedeli i popunjavali mesta? Da li su tu da se ponekad obrati neko od njih? Ja ne znam da li je narod obratio pažnju da od 250 poslanika Narodne skupštine Republike Srbije, ja mislim da se za reč javlja manje od 50. Pa evo, i za vas je jedna poslanička grupa. Evo, krenite se da vidite. A? Recite mi, kako ćete zaštititi Nestora? Pa, mislim da neće biti potrebe da se profesor Nestorović uopšte štiti. Mislim da će onog momenta, znači onog momenta, Vova, kada profunkcioniše pravna država, kada si ti svestan da ne možeš nekome da uputiš pogrdnu reč, a da ne budeš kažnjen. Tog momenta je kraj. Nemam možete pojma zašto ljudi imaju potrebu za time. Znaš, ono, imaš čoveka koji hoće svoj minut slave, da ga snimi neko na internetu kako je nešto rekao Nestoroviću. A zašto ne bi postao slavan tako što ćeš prići nekome, zagrliti ga? Zašto ne postaneš slavan tako što zaustaviš kola na ulici i pomogneš nekoj baki da pređe ili pomogneš nekom detetu kada vidiš? Zašto tako čovjek ne postaje slavan? Zašto kod nas ljudi imaju težnju da postaju slavni po nečemu što je nepristojno, nekulturno? Nije, to je više uticaj. I sad možda to zvuči smešno, kao pa šta, Nestor se kao povuče zato što ga ovaj tu pljuvao po protestima. Ma pa ne, razmislite koliko puta niste u toku noći spavali samo zbog jednog komarca koji nije težak igrač. Ma vidi, profesor ne da neće da se povuče, ne da nema nameru da se povuče, nego on u ovo ne bi ni kretao da ima nameru da se povuče. Prvo, nije takav čovek. Nikada u svom životu nije ostavio nešto na pola, kao i svako od nas. Tako da mi smo u ovo ušli da bismo došli do nekog cilja, kojom brzinom, kako, to ćemo videti, ali povući se nećemo. A za vas, za kraj, Majon, nemamo... Pa dobro, mogu ti reći da mi je sada ovo jako potrebno, zato što sad sam onako dosta... Ranjiv. Stacionaran, ne krećem se. Trebao bi vam sad kažu dioptron, da svetlosna terapija bi vam sad trebala. Pa ja ne znam zašto pa mi nisi delimo, doneo bioptron. Dobro, delimo. To je ovaj skupio preparat. Imam ja tu bioptron lampu, nego mi je crko ventilator. Pa kako, vi ste čuveni majstor, a niste to popravili? Pa ne, ali to treba se stavi novi ventilator, ali sad nemam, znaš, to treba samo da odem do servisa. Cepter ovog, mislim, oni to imaju, to za mene za bukvalno dva minuta. A ventilator je crkao ili neka elektronika? Ventilator. Motorić, da. A ne može da se navuče? Pa ne može, zato što verovatno ima neki određen broj obrtaja, potrošnju i tako dalje. Ja to volim kad su te medicinske stvari u pitanju, medicinska oprema. Ja stvarno bioptron lampu smatram medicinskom opremom i imam velike hvale za nju od mojih kolega fizijatara, da to treba da servisira ovlašćeni serviseri i da treba da se ugradi ono što treba da bude u njegovu uređenju. A čekaj, ovo je novi model? Nije novi model, nego... Nego slika? Pa, dajte da vidimo, krenite. Nije novi model. Nego ste nešto izgleda raspoloženi zato što je sunce. Možda je do toga. Trebalo. Brzo poravak vam želimo ja i moja publika. Hvala.